Sad radi. Sad radi. Kako mi stojimo, Šalima? Ma dođi $60, jesi izgubio 3 bet. Evo sve. Evo ljudi. Di su ljudi? Ljudi će vam mazgi pobježati. Imam 2. A ti znaš šta? Ja šupu neću knuti glavu. Ko će tebi vjerovat, Taliban jedan pokvaren? A ko će tebi vjerovat? Ti nikako. Nije ti za predstava, ali... Ja mislim da je krica. Okej, ko te vjera? A nema ovdje svjetlo, ali... Rekao rado, predstavu. Šta si rekao, 5? $60. 3 beta se izgubio. I jedan da ispat. Jedan bet još čekamo. I onaj skupo idu tempa. Daj bar nešto. Koliko? 60? Nema ni ja toliko. Jebi ga, daj onda 40. Samo 20. Ne može 20. Ne mogu se 20 tamo umru. Tamo ne umru, već rekao. Daj meni 10. Ja sam htio 2 veća cilja. 20. Onda mi dođeš 40. Mori bakis. Ja. Ja sam odnio 60, a od Kome si odnio? A od tima daj mori bakis. I onda mi dođeš 80. Horvat. A posuđuje? Ovo mi je... Lažeš, ko klijevče. Ja, do sad sam ti vjerovao, više te neću vjerovat. Neće ni od tebe. I za njem prvom dobiju. Koda će on vjerovati. Ne ti daje, onda ćemo zajedno i Chicago, ja i ti onaj... Ko jebe Milana? Ko jebe tebe? Tri puta rekao da ćem A i on ne voli Milana, nek te. Ja volim sviju god mi zanese manju. A zove prijatelj? Ja ću zvati, daj 60. A zove ti ovako, bez? Ja zovem svima. Kako zvati kad nema? Osim mene. Kad te ja palim, Ja tebe, daj ti 60, samo moja kutijom. dok ćeš ti zabali. Nije to tvoja kutija, A bila je? ja sam to platio. Da si ukrao možda. Nisam ukro, ja sam to platio $5. Bila je moja, okej? Pa bila tvoja, pa bila Valentinova. I vrati mi u paljak. Ide s pokoljenja na pokoljenje. Vrati mi u paljak. To je moje bilo. Lažeš. Sad sam ti lagao. Julaj, ovo je moj upaljak i ovo je moj upaljak. I imam treći kod. Pa sudi mi je. Evo ti koji god. Probaj pa. A nam moraš meni čapa. Jeba se Bogi to. Ajde. Ajde, vidi ga. Ovo ne prestaje. Uvijek pale. Na naftu. Još i brado bi... Ovaj i brado pali, gledaj. Ne treba brijenja. Dođi ovamo, upali ga. Da vidiš kako ga ja ubatim. Da te zapališ još. Samo. No, mi smo prijatelji. Nemoj stavljati ruku. No, da te zapali stvarno. A sad jedno ti jače. Daj mi mani. Koliko sam ti dao već je mi danas ali... Nisam dobro, mi smo clean. Clean, ja sam ono ko... Da vidimo, ajmo dole, Andro. Ti si meni sad dužan. Toliko jebati Boga pokvarenog. Volko. $10? Ne, volko. Pusti to, kurac. Ništa. Ti si meni 20. Game nije prošao. Nastavi.
niko ne zna vani. Hoće bar plat pivo, zabijem te neko reći. Eto, ti tvoji Kultura. kultura, ja. A njemu si malo prije rekao gdje ti je kultura. Ja, A šta su ti njemu malo prije rekao? Pa ja to uvijek znam. Pa ja. a gdje je tvoje? Kaj nam je nakon? Kaka je to? No, on uvijek kaže, boli me kurac. Znaš šta si sinoć rekao Čozu, ne znaš? Ti, Meni good night, ništa više. između mene i Čoze, ti se nemoj miješati. Mario, daj ovo. Daj mu moje piće ovo. Tu ima ja ću mu. Sad ti daj 6 banki, ja A zovem, hoćeš da s tobom pričam? svima piće duplo. Puno je 6. No, budalo jedna. To je u Bosni jeftinije nego... A malo? Ja sam to tražio. 20, pa možda on i zaboravi. Možda opet 20, kasnije. Pa onda ja neću zvati piće. Pa neš mi pita onda. Imaš. Daj, to mi baš. Zašto sad govori? 20 prije je bilo 60. Da imaš još ovdje 40. A ima ja... Imaš ti tamo, vidio sam ja. Šta tebe briga što koliko ja imam? Za tebe briga koliko... Ja moram platiti svoje bilove i... Boli me kurac, daj 20. Opet te boli kurac. Daj 20 bucks i jeset. Velika. Ma za onih 40 ćemo rasporediti. Ćemo isprčiti. Sutra, preksutra i... Nema, moj Mrko, nema do... Evo vidiš, i ovaj ostavio kameru, upali tu. Nabijem ga na kurac. To je ugašeno, majmune. Na kurac, ja ne znam. Ne, radi. Može dobiti samo 20, a kad ćeš mi vratiti? Kurac se ti smiju pa. Nikada. Nikada. Onda traži kod njega. On nikad ne može da stvarno ne ostane. Ali ona je već igrana. Ja, ne mogu, ne. Pa vidi pa suđeno čuo da $20 mi daj i dođeš mi još 40. Kad te samo plašno, riječ je popiti. Da ja nisam ovakvi. Niko ne zna kome ću hvala. Danas igrali na Čenki, ona je međunac, ako Bog treba, ko se vodio, a ljudi tolke novce bati. Čuza, posudi mi... Volio da neko ko više Čuza, da čovjek pogodi, ko više igra. Čuza, posudi mi $20 da ja Ja ništa, ja više ne se sviđa. nema ni on. Nimaš ti na paču. Ako mi platiš 60, ja platim svima duplo piće. A šta ćeš plaćati svima, šta ćeš plaćati? Ako platiš samo 20, onda ću platiti meni. Pa onda je to kod da ti nije dao, ako ćeš duplo. Mariju i želju. Onda ću sam Ti jednom. 60 ćeš sve sjebat, onda ti dao. No, onda dan 20 moraš raditi 2 godine žabe, free, znaš, koji uvijek. I opet neće odraditi. Hoće. Ja vidiš da nemam za pive. Pa pije rak, ti sliče pojede. Da ti meni daj mani pa i Oba sorko skupa je sve. ja sebi 20 piće. No može. Ozbiljno? No. Koliko? 10. A onoga? Imaš, vidio sam. Da, imam. Evo ti bilo je 180 €. Ne može. Ne, te, Bog. Šta je ovo tamo iza? To nije moje. Pa nije, pa čije nije? Ja što imam u džepu, to je moje. To nije moje. Šta si? Evo, plati ovo, to mene ne interesuje. To nisu moji ljudi. Hoćeš metak? Pa pet nije još gotov. Ovaj je.
Tuesday. Ovo je, kako sad stojimo, to ti na ovo. $60 mi Hoćeš duže. dobiti kurac. Kvarat ga Boga, nemoj krati. Nemoj krati, majmune. Majmune jedan, nemoj krati. Nisi iz Sarajeva. Evo ti, Bog pogodio. Nema sve ima zabilježeno na kameru. Hoćeš 20 ili ništa? Samo možeš 60, koliko sam dobio. Šta si dobiti? Gdje nećeš ni pivu nam zoveš. Osvađao te se. Kako piju? Tvoja šapa više ne rade za to, daj, Nema veze. daj, da ne laje tu. Neću, no. Ja ću sad sad pivu. Kada? Ali ti meni, daj meni. Poštan. Pošteno. A pokvaran si ko ona, Pa jesam. ona iz... S kim sam takav? Zašto si došao kod nje? Zato što to je bakiju, zato što te voli. Ja koga volim, ja toga je. Onda idu zore. A ne kod. Ne volimo se mi jajama više. Onda traži neke... Kad mrzneš vani, onda će... Udala sam ti dao 20. Nisi mi dao ništa. Dao sam ti 20. Ja si stvarno za... Nisi mi dao ni peni, ja tebi dao peni. Mogu to Ajde, da. Što imam pratim? Ja uzmem na peni. Znaš ti ne peni. Šesta neki uzmijel šesta je nisam izvana. Da nisam ja lopov, Ja sam lopov. Nijedno, kamera samo snima. Snima piška materna snima, vidi da gaša. Ajde, znam to. Snima, ne.